Голос у нее. И там прекрасно. Может, а? Thank you.
meni mi se žele ovamo da se neko jesimo, ej, ovaj, bože mi. Ili tamo snima. Dane, odgledaj se od tvoj. Ona mi snima. Tako, tako. Daj te prsice, da te vidimo prsice, da ti prsice vidimo. Nije što bijaš, je? Nekako se kupa, što? Ovdje koristili smo tu svoju drzinu. Aj, kako se lijepo vidiš sa zraka za tim šeširom. Zumirao sam. Evo je sine Elena. Prirodno se ponaša. Prina, prirodno se ponaša. Čisti luk, slobodno ti piti taj luk. Pa mi žore, luk. Tako, ja da ne znam. Slobodno ti piti. Daj tamo ti pute. Ne, tako, to. Ajde, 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 ajde.
Ajde, Marija.
Pusti ga, pusti ga sad. Ajme. Kako ću da obaviš? Ajde. I to imam u planu da kosnemo. Da nije da sve. Oh, yeah.